Aleksandra Nikolić, poznata javnosti kao učesnica reality programa Zadruga, doživela je značajnu životnu promenu postavši majka. Ona je zajedno sa svojim partnerom Filipom Carem dobila devojčicu Leonu. Njihov odnos je pun turbulencija, pa mediji neretko pišu o njihovim svađama i odvraćivanju sa društvenih mreža. Dejan Dragojević važi za nekog ko nema dlake na jeziku i s kojim je spreman da prokomentariše sve situacije u kojima se nalaze bivši zadrugari. Dejan je prokomentarisao raskide Aleksandre i Cara nakon što je Filip otkrio da su se sreli u centru Beograda. Car je otkrio da je udario Dejana po kesi koja mu je visila na trotinetu, a da je Dragojević potom pobegao i nije hteo da se zaustavi. Dragojević je ispričao drugu verziju priče. Navikao sam da se svi na moja leđa kače. Dejana niko ne spominje, ni Aleksandra, ni ja, pa čak ni Dalila, a mi smo njemu glavna tema. Onda kad ih spomeneš, tek tad oni kreću. Dejan me je sreo u Beogradu i pobegao je. Ja sam mu udario u neku kesu. Hteo sam da ga potapšem po ramenu. Kada sam udario u kesu, on je krenuo po gasu. Rekao sam mu da se zaustavi, ali kakvi, magla. Ako nekoga prozoveš preko medija, taj vraća kontra. Još pogotovo ako je neko takav lik kao on. Da, ne preza da li su u pitanju deca ili neke stvari koje su neukusne, jer su navikli na neke stvari kad su govorili o svojoj porodici šta su govorili. Onda im je normalno sve što kažu o drugima. Surovi su i zadojeni sa mržnjom. Glume neke vernike, a ne ponašaju se onako kako bi trebali po onome kako vera nalaže. Dođeš u neki sukob koji ne odgovara ni jednoj ni drugoj strani, nego samo medijima i ljudima koji se zadovoljavaju time kada vide napetost i mržnju. Kad dođe do susreta, onda štrafta. Ja sam bio sa ženom, on uđe i okrene se i ode u bademantilu. On je svoju hrabrost više puta pokazao, rekao je Filip Car u emisiji Show Blitz. Dejan Dragović je prokomentarisao ovaj susret. To se stvarno desilo. Ja sam bežao na romobilu. On je potrčao za mnom, pojavili su se i zoo higijene. To su ljudi koji hvataju životinje i oni su pomislili da im je pobegao nosorog iz zoološkog vrta sa Kalemegdana. Međutim, kada su vidjeli da nosi naočare i ide na dve noge, shvatili su da nije, već da je došao iz Crikvenice. Niti je potrčao za mnom, niti me je udario po kesi, niti me je pipnuo. To je stvarno bila smiješna scena. Ja sam vozio trotinet i bio sam na semaforu, a on izlazi sa Aleksandrom iz pasaža. On se okreće i gleda ka meni i stavlja naočare. Ja idem ka njima i zvoncem na trotinetu zvonim. Meni je visila kesa na trotinetu i zakačila ga je po ruci. Niti je on krenuo da me udari po ruci, niti je šta vikao. Da je hteo da me zaustavi, mogao je. Da je neko za mene govorio kao što sam ja govorio za njega, za ženu i sve moguće komplet situacije, ja bih ga jurio. To što on mene nije smeo da juri. Možda ne smije u Beogradu, možda i smije, ali ne znam šta bi bilo kad bi me stigao. Ja nisam neko ko će da se tuče na ulici, nisam se tukao ni u realitiju. Neka dođe na boks meč, pošto je rekao da sam ja na testosteronu. Ja da sam na steroidima izgledao bih potpuno drugačije, rekao je Dejan. Novinarke su ga podsjetile da je Filip rekao da je Dejan najavio da će mu čestitati na rođenju ćerke, a kada ga je uživo video, onda je, kako kaže car, bila magla. On je strani državljanin koji se ovde kreće kao da ima šunjalice, tiho se kreće, izgleda da ga je Kristijan stavio na nečujni režim. Da on sad dođe ovde, ja bih se najnormalnije rukovao, protiv njega nemam ništa. Ja uvijek kažem šta hoću, kad hoću da ga vređam, ja ga vređam. Kad mu vređam i suprugu, vređam i nju. Sad su i raskinuli, rekao je Dejan, a onda je prokomentarisao svađe cara i Aleksandrije. Dejan je istakao da će biti na Filipovoj strani ako se bude borio za stariteljstvo nad detetom, jer mu je car dva puta pomogao u životu. Prvi put kad sam se razveo od one spodobe, drugi put kada je uzeo ovu i uradio nešto što se meni, hvala Bogu, nije dogodilo. Skidam mu kapu, od njih 500 ti si batice tombolu osvojio, rekao je Dejan Dragojević.